Gotovo je, šta? Dobre, jasno. Ide peta serija. Ne, ne, dobro, ima još, ima još. Mi smo dva promisili, oni tri. Znate, ti pa ja. Tri. Kako, Zoki, ne znači. Sad ja šutiram, pa onda ovaj. E, sad, na koji promisli, gotovo je. Ko je ovo serija? Recite, Bane, tu nek čeka ovo. Bane, čekaj ovo je. Čekaj ga. Ja nikad ne šutam, jebe, sam ja. Ajmo kući.